Dobro večer, ovo je Crveni karton, ja sam Svetislav Basana, moj večerašnji gost je po drugi put Nenad Čanak. Nenad je nedavno bio ovde u emisiji, međutim, među vremenu je išao u Ukrajinu, otuda donosi vesti iz prve ruke umjesto ovih video igrica koji gledamo po televizijama i po internetu. Pre nego što pređemo, Nenade, na tvoje utiske iz Ukrajine, ajde da mi pokomentarišeš neke teze, glasine, nagađanja iz opozicionih krugova, odnosno konkurentskih krugova i njihove štampe, da su tvoji nastupi u posljednje vreme nekakav dupli pas sa Vučićem. Da si ti nekakav dobri policajac u toj igri. A loši policajac, vjerojatno ima nekog. Da ti budem iskren, ja društvo ne razumem kome tako nešto može da padne na pamet. Jedan sam razloga što ja apsolutno niti sam ikada, niti danas igram za Vučićev tim. Mislim, to mi ne pada na pamet. Mi smo, i kao stranka, i ja lično, kao čovjek sam duboko uveren da je Vučićeva vlast pogrešna za ovu zemlju. I da ona apsolutno mora biti uklonjena, ali mora biti uklonjena nečim što će biti kvalitetnije. Nečim što će imati dublje promišljanje stvarnosti, a ne samo tu logiku. Smislio sam novu reč. Mandatlije. Mandatlije, to je lepa reč. Da. To su ovi što misle od mandata do mandata, koje u stvari ne interesuje šta će dalje biti, nego kako da osvoje sledeći mandat. I da pregovoraju 3-4 godine. Ma ne, dobro, to nije ni bitno koliko dugo traje mandat, ali da se uvek osvoji i sledeći mandat. Da. E, to su ti mandatlije. Znači, to su ti ljudi koji žive na svake 2-3-4 godine, pa reset, pa ponovo. I tu neke velike sreće onda nema, zato što niko se neće odmarati u hladu drveta koje sam posadio. Uvek je to nekakvo sađenje drveća za pokolenja koje dolaze. Isto to važi i za državu, isto to važi i za hiljadu drugih stvari. U tom smislu ja ne razumem zašto bih ja igrao nekakav, kako sam čuo da kažu, dupli pas sa Vučićem. Ja samo znam jedno, 32 godine ja govorim o istim stvarima na isti način. A to je preživjelo već 4 države. I nebrojno ratova i katastrofa raznih, ali 4 države. Što znači da je u pitanju vrednostni sistem, da to nije vezano za dnevnu politiku. To je vezano za stvari koje su neprolazne. I u tom smislu, ako je Ukrajina napadnuta, a jeste, od strane beskrupuloznog agresora, kao što je Putinova Rusija, namjerno podlačimo Putinova Rusija, da se odmah razumemo. Da, ne da nam ješte Rusiju uopšte i establishment, to su dve stvari. Tako je. E, ali to se mora jako podvući, jer je Vladimir Vladimirovič Putin bukvalno ono što je bio Hitler za 20. vek, to je Vladimir Vladimirovič Putin za 21. I sa brutalnošću, s tim što je sve ovo tek počelo. To ljudi uvek misle, kao, evo, sad već traje, pa dosta više, umorili smo se od tih vesti, ajde sad, završavajte to, idemo na sledeću epizodu. Ne, ovo će da traje. Zato što već dugi niz godina, 20 godina, se gleda kroz prste tom zlom policajcu iz Kremlja, koji je navežban u Komitetu gospodarstvene bezopasnosti KGB-u, da jednostavno prezire ljudski život. Da prezire ljude, da su oni za njega, tako, živa sila, popuna. Njega to uopšte ne dotiče i on jednostavno ide za tim da ostvari svoje nekakve kremaljske snove. Šta je to, teško ćemo dobaciti. Ono što znam, to je da je izblokirao, ali pazi, ja o ovome govorim dugi niz godina. Ja sam o klerofašizmu u Srbiji govorio 2002. godine. Ti se toga sećaš. A govorio sam o klerofašizmu zbog toga što je bilo potpuno jasno da ako se pusti veronauka u državne škole, u sekularnoj državi, kroz 20 godina ćemo imati policijsko-crkvene patrole koje će uterivati čudoređe po ulicama. Što i vidimo, juče je Patrijarh izjavio da postoje neki navodno direktori koji sprečavaju decu neku da idu na versku nastavu, pa ih preusmeravaju valjda
Ja sam za sutrašnju kolumnu pitao, otkud mu informacija uopšte? Ako je to tačno? Ne pisalo u novina. Dobro, piše svašta u novina. Bar ti i ja to znam. Ali, ako je to tačno, da je to patrijarh izjavio, onda je to vrhunac bez obrazloga. Vrhunac bez obrazloga. Ne, ne, izjavio je to i najavio je da će u konsultacijama sa braćom arhijerejima i drugim crkvama razmotriti da li da objavi taj spisak. Vidi, sad ja ti kažem. On bi i ta ista nevladina organizacija koja se naziva Srpskom pravoslavnom crkvom mogli za to u ozbiljnoj državi dobiti ozbiljnu krivičnu prijavu, zato što ti da objavljaš spisak ljudi koji se tebi ne sviđaju i da ih pozivaš bukvalno na linč tih ljudi, to je nedopustivo. Nedopustivo. I to je samo logičan korak dalje od onoga kada je u sekularnoj državi, u državnim školama počela se pojavljaju veronauka. Nema šta tu veronauka da traži. Nema šta da traže gardisti u uniformama vojske ove zemlje, najelitnijih jedinica ove zemlje, da nose baldahin iznad patrijarha u crkvenoj procesiji. Nema šta da rade komunalni policajci u uniformama u procesiji koja je verska procesija. Nema šta da... Mogu kao privatne osobe, ne kao zvanične jedinice. Čim obuče neko uniformu, više nije privatna osoba. On je osoba koja nosi tu uniformu. Može van jedinice, ne rade. Ma ne može da obuče uniformu. Ne može u uniformi da bude učesnik verskog obreda. Tačka. U sekularnoj državi. Slažem se. Slažem se zaista. To bi trebalo razgraničiti. Ali eto, to ne može nikako se razgraniči. I neprestano se to, znači, ingerencije države preuzima crkva. Čoveče, izvini što ti upadam. Slušaj me. Ja sam kao poslanik pre... ajde, ne drži me za reč, recimo 15 godina. Da. Tražio da mi se objasni, tad je Ivica Dačić bio ministar policije, da mi se objasni o kako može Ministarstvo unutrašnjih poslova da ima krsnu slavu u sekularnoj državi. Pre 15 godina. Pisano sam dostavio to pitanje predsjedniku Skupštine. Nikad nisam dobio odgovor. Onda su tvrdili da je... Možda ne znaju odgovor. Ne, ne. Da sam dobio odgovor, ali je pao sa stola moja sekretarica ispod fotelje i tu ostao 3 godine. Onda sam ja pitao da li je otpušten neko iz ovoga, ovih što brinu o higijeni u Skupštini, ako 3 godine nisu usisali prašinu ispod fotelje. I tako dalje, i tako dalje. I na kraju je bilo neko nemušto objašnjenje, pa mi smo to zatekli, pa nas, otprilike, je bilo bez veze da ukinem. Niko od vas ne traži ništa da ukidate, nego se držite ustava ove zemlje. A u ustavu ove zemlje piše da su crkva i država razdvojene. I da niko nema pravo da jednu religiju uspostavlja kao državnu. A državna je onog trenutka kad državni službenici učestvuju u svojstvu državnih službenika u bilo kakvom verskom obredu. Ne može i kraj. A ovde imaš situaciju da oficiri vojske Srbije kleče pred popovima. Čemu mi pričamo? To ne dolazi u obzir. Jer s time je prekršen ustav tako grubo da više ni jedna od klauzula ustava nije na snazi. Kad nijedan paragraf ustava nije na snazi, to znači da ničiji život, imovina ili šta tako nisu bezbedni. Jer ti ako kreneš da kršiš ustav, pa nije to švedski sto, pa ćemo se sad poslužiti odavde, a ovo nećemo. Nego ili je to tako, ili to sve zajedno nije tako. I ova zemlja je upravo zbog toga doživela puzajući državni udar klerofašističkih snaga, iza kojih stoji... Na koji od mnogih misliš? Nije jedan bio samo. Kako? Nije bio samo jedan udar državnih klerofašističkih snaga. Bilo nekoliko. Pa, kažem, puzajući. Ali na koji od nekolicije? Pa, evo, ovo ti je to. Onog momenta kada si ti predao ruskoj državi u ruke, ruskoj državi, u ruke, svoju naftnu državnu industriju. Kompaniju, da. Ti, dakle, daješ drugoj državi jedan od vitalnih resursa svoje države, da ona preko njega finansira svoj politički projekat u tvojoj državi. I da iz tog istog resursa finansira fudbalske klubove, koji onda
A koga finansira, pogledaj kogod ima na adresu Gazprom, odmah ti je jasno o čemu se radi. Ne gledam fudbal, pa ali verujem da su mnogi klubovi u pitanju, bar ovi najbolji. Ajde da vidimo. Znači, kogod, gde god vidiš da piše Gazprom, tu, tu su Rusi ušli. Šta je Ruska pravoslavna crkva? Ovo je patrijarh Kiril, gde sam ja uza sve zavete za siromaštvo Isusa Hrista, nisam spomenuo da ga više spominju, ni Hrista, ni siromaštvo. Kiril je jedan od ozbiljnih ruskih tajkuna, patrijarh Moskovski i cele Rusije. Je li tako? I onda dođemo u poziciju da je crkva Srbije navezana na crkvu Rusije, posvadili se sa drugim pravoslavnim crkvama, uključujući i ovu Carigradsku patrijaršiju, od koje je uzgled bude rečeno crkva Srbije dobila Tomos, i na jedan put dođeš u poziciju da su svi ludi, samo smo mi pametni, i da je crkva Srbije pametna i ona kao, eto, radi svoju pastirsku ulogu u tome da, da pretvori građane u ovce, jer mislim, kako će biti pastir ako nemaš ovce? Mislim, potpuno jasna stvar. I samim tim, nas sve zajedno dovodi do toga da ima da budeš deo stada, inače će te ovi ovčari, psi, koji su, a ti čopori tih ovčara su ovi razne navijačke grupe, ovo ono koje imaju finansiranje što od Gazproma, što od neometane trgovine zabranjenim substancama, i onda dođeš do jednostavne situacije da više u ovoj zemlji, pošto ne važi ustav, zakoni su za protivnici, što bi rekao Nikola Pašić, jel tako? Svi smo mi sada taoci praktično udvorištva Rusiji od strane onih koji iz toga izvlače direktnu korist. Ali to nije počelo sa Vučićem. Nije. Nisi je predao Koštunica, ako se dobro sećam. Tako, ja, pa o tome govorim. I ja, zbog toga sam i rekao, sada nedavno, da je potpuno jasno zašto je ometana izjava oko Zoranog ubistva. Ometana. Istraga, da. Misliš, istraga? Pa da. Da. A što sam rekao? Izjava. Istraga, istraga. Oko Zoranog ubistva. Zbog toga što da se išlo dalje... Stiglo bi se preko granice. Stiglo bi se do Kremlja. Šta sad tu mi mudrujemo? A zašto bi se stiglo do Kremlja? Kvi bono? Ko bi od toga imao korist? Kada sve to raščlaniš, dobija sledeće. Ova ekipa, Zemunski klan, ne znam, jedinica specijalne operacije i tako dalje, naoružana grupa ljudi koja nikom ne polaže račune, navodno, ubija Zorana Đinđića, koji je okrenut zapadu, dovodi na vlast Koštunicu dr. Vojislava, koji je apsolutno bio okrenut istoku, kao što znam, da. Koji onda odrađuje logistiku za ruski uticaj u Srbiji, gde, kada se spomenulo da bi bilo zgodno da on da izjavu, samo izjavu u policiji, ti se odlično sećaš kakva se kuka i motika nadri intelektualna digla, da slučajno Koštunica dr. Vojislav ne da neku izjavu u policiji. Da, to je kapitulacija države pred gomilicom nekih privatnih osoba. Ej. Pitao sam Borisa Dadića ovde, kako se to... Pa ja kažem, nisam imao nadležnost da se umešam u to. To je stvar pravosuđa. Znaš kako je moja baba govorila za to? Kako? Desilo se u devojke dete. Da, da. Pa nije se desilo. Nek se devojka valjala po senu. E, isto tako je. Ništa je to desilo. Nije to pitanje nadležnosti. Zna se vrlo dobro da je sve to moglo da bude rešeno, da je postojala politička volja. Ali nije postojala. Jer su se svi takmičili u tome ko će se više umiliti Moskvi, jer, Bože moj, to će lepo da odjekne kod birača u Srbiji. Da, sećaš se onoga dolaska Medvedova u posredu, Tadić i ova ekipa su ga primili. Sad, 45 minuta sam putovao od Banovog brda u kolima od Obilićevog venca, to je, znači, apsolutni kolaps. Čoveče, ja sam tad bio poslanik. Da. Medvedev je seo na moje mesto. U Skupštini. Ja nisam hteo da uđem u Skupštinu zbog toga. Da. A on, dobar dan, ja došao, seo ti na mesto. Ne možda mi sedeš na mesto, nek ti donesu stolicu. Jesi bio ti u Skupštini? Ne, nisam hteo da uđem. A bio si u zgradi? Ma, nisam mogao da priđem zgradi, čoveče. A nisi mogao? Jer ja sam došao normalno, 15 minuta ranije, šta treba. Sve je bilo blokirano okolo, nije moglo što se priđe zgradi. Što je veći državni udar, jer ne postoji način da ti u demokratskoj zemlji zabraniš poslaniku da uđe u Skupštinu. U pola dana, u pola noći, nema način, ne sme da se dozvoli
takva stvar, poslanik uvek mora da može da uđe u skupštinu. Obezbeđenje me nije pustio da priđe uopšte skupštini kao zgradi. Policija. A istovremeno, ti dođeš u policiju da sutra dan, u istorijskim razmerama, ne znam, Boško Obradović lupa zastavom u vrata skupštine, otprilike provalit će mu u skupštinu. Dovoljno je bilo da izvadi poslaničku legitimaciju i oni moraju, imaju obavezu ga pustiti. I pustili bi. Ali je to ta predstava, mi treba da nešto osvajamo ovo. Ne, treba samo jedna jednostavna stvar. Jel piše u Ustavu? Primeni što piše. Jel piše u zakonu? Primeni što piše. Ne valja, promeni zakon, pa primeni taj drugi zakon. A ne ovo. Ovo je koještarija tog stalnog, a ti to znaš mnogo bolje od mene, tog stalnog beogradskog podrazumevanja. Nemoj da ti pričam, znaš ti to bolje od mene, da. Pa sve. A znaš, a njegova ljubavnica, a u stvari, znaš, a ti ne znaš da on preko njega pere par, pa kako si ti tako naivan i tako dalje. Sve ti to znaš, druže Basara, bolje nego ja. Tako, isto tako dobro kao ti, nisam baš tako da postivo. Isto tako kao, manje mi što javna tajna. Svako ko hoće da zna, to zna. E, znači, iz ovog našeg dosadašnjeg razgovora mi možemo zaključiti da je država Srbije u stvari niz državnih udara. Puzećih, a ponekad, Bog me, i ne puzećih. Ja bih to nazvao trzajući državni udar. Trzajući. E, ovih dana ti politička imaginacija radi sjajno. Znači, prvo si opoziciju nazvao konkurencije, pa si smislio ove mandatlije, sad trzajući državni udari, mogu da napraviš neki rečnik srpske političke terminologije. Znači, nikako iz tog stanja državne udarenosti da se prenemo i da uvijek ta nekakva ambivalencija. Jeste republika smo, ali na barjaku je kruna. Na kruna. Dve. Gde je druga? Dve krune. Pa na zastavi. I na zastavi, ali i na orlu. Nad glavom i na... Ne, čakaj, nije samo jedna. Dve su krune. De bre, de druga čoveče. Pa pogledaj zastavu pa švije. Nisi gledao zastavu, ne zagledao baš. Nisi obratio pažnju. I na, ovaj, na štitu orlovom je, ali isto je kruna. Je, kruna. Ima kruna. Da nije onaj krsa sa... Na štitu je drugo, ali iznad orlovih glava se nalazi jedna kruga, a iznad svega se nalazi druga. Moramo obratiti pažnje. To... Ni krune nisi izbrojao na zastavi. Dovoljna mi je jedna bila, ti pravo kažem. Ne, ne. I jedna je previše. U stvari previše, dovoljno bi da vidi. Znači, to je znači, kontradikcija i na dijekto u startu. Republika naravno ne može imati, kruna je, zna se, simbol monarhije. Znači, niti smo monarhija, niti republika. Niti je crkva odeljena od države koliko bi trebalo da bude. Što bi bilo dobro i za državu i za crkvu. Obje gube oni u tom braku, mada prirodno dobijaju. To je otprilike, ti se sećaš naravno iz klasične Grčke, kako je Klitemnestra ubila svoga muža, kome je bilo prorečeno da će umreti ni na vodi, ni na suvom, ni u vodi, ni na suvom, ni obučen, ni neobučen, ni u kući, ni van kuće. Podsjeti me, molim te, davno je to bilo, lektiran. E pa, ni sit, ni gladan. Ni sit, ni gladan, uslova vas dan. E, i pošto je to kao zvučalo nemoguće, onda... A šta se desilo? On kad se vratio kući iz Trojanskog rata, onda su ga je Klitemnestra, žena, sačekala s tim da mu je napunila kadu u dvorištu. Da. Tako da nije bio ni u kući, ni van kuće. Da. I dala mu je jabuku koju on zagrizao, ali nije pojeo. Tako da je bio ni sit, ni gladan. Kad je shvatio da je ova zamahnula da ga udari, valjda ako seća, mačem, on je krenuo nazad, napolje iz kade, tako da je jednom nogom bio u kadi, a drugom van kade, i onda je njen ljubavnik bacio mrežu na njega. Tako, i ta onda ga je ona ubila. Tako da je on bio ni obučen, ni neobučen. Da, vidim. Da, da, tako da, u svom slučaju, to što ti kažeš, niti je država, niti je republika, niti je monarhija. Niti teokratija, niti laička država. Dakle, sve nešto mešavina neka koja su... Nije pitanje, ako sve da primetim, nije pitanje, druže Basara, da li je Srbija ovo ili on, nego zašto nije ni ovo ni on. To je pravo pitanje. A odgovor je vrlo jednostavan. Zato što u bistroj vodi se mnogo teže
rade mutne radnje, nego kada je voda mutna. Je li tako? Da, to je... I potpuno je jasno da ti ako nemaš pravila koja važe za sve, a to je osnova nekakvih civilizovanih odnosa, da je država praktično bog na zemlji i kao takva mora biti slepa za različitosti, mora biti dosledna, u smislu toga kad nešto kaže, to se mora poštovati, carska se ne poriče u monarhiji. U republici to mora biti da se državna ne poriče. Zakonska, ustavna i zakonska. Upravo to. I upravo zato ne sme doći do toga da sve može ako se dogovorimo. I ništa ne može ako se ne dogovorimo. Onda dobijaš to da je Srbija po organizovanom kriminalu treća država u Evropi. Koje su iza nas? Ja mislim da su Rusija i nema me držati za reč, mislim da je Turska. Da. Ali nije to ni bitno. Bitno je to da ti onda imaš situaciju u kojoj ti više nemaš pravila. Nego se za sve treba veza, drugim rečima, korupcija je toliko duboko ukorenjena u sve, da ti ona zamenila sistem. Postala je, kako kažem, nametnula se kao naopaki sistem. Sui generis sistem koji funkcioniše uprkos zakonima. I onda se svi čude kao, kako je moguće se pojavi neka, čuo sam za nekog čovjeka, ne volim kriminalce nazivam ovim nadimcima, to mi je onako prosto uvredljivo. Prisno, da. Da, to preprisno mi je. Gospodin Legija, tako to. Da. To, gospodin Legija, to je jedan vrhunski cinizam. U svakom slučaju, ta Belivukova grupa, dođeš u poziciju da kao su mleli ljude u mašinama za meso. Po starom dobrom običaju, nema tela, nema dela. Je li tako? Da. E sad, moje pitanje glasi. Da li je to u Srbiji u kojoj se zna sve? Sve. I, to, i ti i ja smo svedoci da se sve zna. Da. Da ne postoji, da se nešto ne zna. Kao nije se znalo da se takve stvari rade. Ili je u pitanju taj provincijalni odnos prema, ne znam, imaš te sileđije koje mogu da ti nešto završe. Da. Pa ih onda puštaš. Znaš, jesu to sileđije, ali ipak, ko zna, možda će mi ustrebati za nešto. Pa zašto će ti pametno ustrebati sileđije ako si već u poziciji državne vlasti, a država je monopol nad silom? Pa nisu funkcioneri ove zemlje govorili da ne mogu da izađu na kraj sa navijačima, jer država nema trenutno snage za to. Onog momenta kad ti to izgovoriš, ti si priznao kapitulaciju države kao takve, kao principa da je država monopol nad silom. Kogod ima veću silu od tebe, je država, a ne ti. Da, i to je ceo problem u ove zemlje. Ja to uvijek u šali govorim, odnosno pišem, da svetska javnost i Albanci na Kosovu ne mogu nas ozbiljno shvatiti u nastojanju da povratimo suverenitet nad Kosovom, kad država nije u stanju da uspostavi suverenitet na stadionu Zvezde. Kad je apšen taj Belivuk ili neko iz njegove ekipe, to je brigada čoveče išla tamo na stadion Partizana. To nije. Ako se ne primetim, neka ide tri brigade. Nije to pitanje. Nego je poenta ta da kad se naloži hapšenje, on se mora izvesti. Ne može da se kaže ne možemo da izađemo na kraj. Da. A da bi to tako bilo, ti moraš pre svega da raščistiš pitanja u samim bezbednostnim službama. Jesu one reformisane možda od 45. do danas? Čisto sumnjam. Odgovor je tačan. Dakle, nisu. Ja nisam mogao da namolim Zorana Đinđića da nekako se nešto desi, ti se sećaš tih vremena, sećam, u tome pa, da se recimo u vojsci ti ne bude načelnik generalštaba Pavković 2 godine posle pobjede DOS-a. Pa, mislim da je to stopirao Koštunica. Jeste, stopirao je Koštunica. Ali, kako je mogao Koštunica da stopira, a da se niko u DOS-u od toga ne pobuni? Pa... Od prvog dana sam govorio da Koštunicu dr. Vojislava treba izolovati zato što je štetočina. Pa koga je Zoran imao u DOS-u? Imao je tebe, Batića, eventualno Gašu Kneževića i to je to, Žarka Korać. Znam. Bilo 18 tamo nekih. A šta hoćeš da mi kažeš sada? Hoću kažem da je tu bilo 14 tih mandatlija u DOS-u. Vidi. Bilo je tu i ljudi kao što je bio Jožef Kasa. Da. Bilo je tu još ljudi koji su bili od integriteta. Nije, to bi bilo nečasno reći, nije tako. Ali male političke težine.
Pa znam, ali kako da ti kažem, političku težinu nemaš ti zato što si težak, nego imaš zato što ti narod daje, građani ti daju političku težinu. Građani su glasali za to da se stvari promene. Ljudi su se vraćali iz inostranstva i su verovali da su se stvari promenile. Stvari se nisu promenile zato što umesto da je 6. oktobra bio zabranjen SPS, JUL, Stranka srpskog jedinstva i radikali. Čime ti je to, Zoran, opravdao? Znam da si ti vršio pritis da se to uradi. Čime ti je opravdao nezabranjivanje? Idi, Nenade, ne misliš valjda da ćeš praviti demokratiju ukidanjem političkih stranaka? Tim rečima. Tim rečima. Da. Onda sam mu ja rekao, znaš šta, to nisu političke stranke, to je udruživanje radi zločinačkog poduhvata. Da. Onda on kao, ma ne razumeš ti. Pa, stalno je bilo da ja ne razumem. Da. A to ti je ta beogradska priča, te beogradske čaršije, gde stalno nešto, znaš, mi mali ne razumemo. Da, postoji nešto što je metafizika čista. Da, da, i u toj metafizici na mi ne razumemo. Nazalost, toga je koštalo glave. Jeste. Između ostalog. Ali rekao mu je Duško Mihajlović. Na moje uši mu je rekao. Da. Mi imali smo sastanak DOS-a u Moroviću. I tamo je bio sastanak predsjedništva. I Duško je tada rekao, ja moram da kažem, da imamo saznanja da se priprema akcija u kojoj će biti ubijen neko iz vrha vlade, a potom se nameravaju ubijati dnevno po dva čoveka iz vlade ili predsjedništva DOS-a. I to svakog dana po dva, zato da bi se zemlja uvela u haos i da bi se kroz to izveo državni udar. To je on rekao Zoranu Đinđiću. Koliko je to preatentata? E? Koliko je to vremenski preatentata od prilike? Pa to ti je recimo 3-4 meseca. Pa znači, obilje vremena da se tome stane na put. Apsolutno. Nije to uoči rekao? Ne. Pa vidi, ti si imao pre svega spisak svih kriminalnih grupacija u zemlji, u Beloj knjizi. Čuo si za Belu knjigu? Kako nisam čuo, ko nije čuo? A jesi video? Ne. E, ja jesam. Jedan čovjek mi je pokazao i to mi je rekao, možeš da je gledaš, ali iz moje ruke. Iz moje ruke. Ja kažem, što? Što iz tvoje ruke? Pa, i on mi je obrto stranice. Kažem, što iz tvoje ruke? Pa kaže, zato da ako sutra nekom padne u ruke, ne može da nađe tvoje otiske na njoj. U predostrožnosti čoveče. Dobro. I šta ima u Beloj knjizi? I u Beloj knjizi su bili sve kriminalne grupe, ljudi razni i tako dalje. Ona slika, ona mreža koja se pojavila uveče na dnevniku kad je Zoran ubijen, je slika iz Bele knjige. Znači, to je postojalo godinu dana ranije. Sve se to znalo. Da. Ali se nije na to odreagovalo. Zašto se stalno išlo za tim, treba tu sad nešto reorganizovati, jer je ideja bila, posle sam puno vremena saznao, da je navodno ideja bila da se formira, ne znam, žandarmerija, koja bi bila dovoljno efikasna da može da se suprotstavi JSO-u. I on se pitao čovjek, a čemu služi vojska? Niko ne zna kako će se vojska ponašati. Znaš, te zavere to kao ovo, on, napraviš tu priču. Pa ako je Stipe Mesić, kada je bio predsjednik Hrvatske, zašto su počeli generali po kasarnama da skupljaju potpise neke, ako se sećaš toga? Kao kroz mangu. On je za jedan dan penzionisao 12 generala. Doviđenja, prijatno. Ne može, zdravo. Isto tako je mogla vlada da odluči nešto oko, recimo, policije. Jeste, ali rođačke veze, prijateljske veze, nemoj naš čovjek, treba će nam što ti malo te kažeš. Tako je. To je taj balkanska, ta običajnost, dogovornost. Pa da, ali kako onda misliš da napriš ozbiljnu državu? Tako se neće. Znači, bio je pokušaj da se napravi, koji je počeo, osvjećivanje tog pokušaja počelo 6. oktobra. Ja mislim čak 5. uveče. Možda 5 dana. Koštunicu bio sam tamo, ja sam bio odbornik u nekoj gradskoj opštini i tu sam proveo noć jer je prvo konstituisana skupština. Ovoga su navatali negde u 2 noći u Koštunicu i na silu ga doveli gore. Tako je. Vrlo je nevoljno. Došao i obratio se ljudima sa onoga balkona. Čoveč, Vladete Janković je tog jutra, 5. oktobra, u 10 sati na sastanku koji je bio u Beogradu, evo ti živ Čeda Jovanović pa ga pita, ušao samo da kaže DSS u ovim vašim neredima neće učestvovati. Neće učestvovati. DSS neće učestvovati. A neredi su zato da se zaštite izborni rezultati Koštunice. Koštunice.
Pa mislim, o čemu vi pričate? Neverovatna je ta ekipa. Ja je zaista smatram najvećim političkim zlom Srbije 20. i 21. veka. Ovo je novije krenuo istim stopom. A konkurencija nije mala. Ali nekako su... prihvatljivije je mnogo. Ove sve stranke druge koji su... sličan svetonazor dela, nekako su vidljivije takve. Ove imaju bolju prođu u takozvanom građanskim slojima. Oni delaju kao u ljudi građani. Manje više, svi su doktori nauka. Eto, nisam, to što je kao ona dobra izreka, kada kako je razlika između Veverice i Pacova, pošto su jedno i drugo glodari. Kako je razlika? Pa Veverice ima bolji marketing. To je to. Upravo bolji marketing, znači lepše vezuju čorove na kravati, znaju poneki jezik, ali matrica je ista. Još su ovi možda čak i gori. Evo, vidiš, znači, Vladeta je Janković, koga smo pomenuli, i volim uvek da ga pomenem. Uz veliku pompu je kandidovan za gradonačelnika. Kad nije postao gradonačelnik, on vratio odbornički mandat. Pa da. Tako je uradio i njegov šef. Pa kad je, više nije bio parlamentarna stranka. Dobro, sad 25 godina sam tu zavlačio, ja sam dodao u Belanovicu, u Vikendicu, šta ja znam. Pa na što to liči? To liči, brate rođeni, na to da su lagali od samog početka. Da su od početka lagali i da su od početka zavlačili ljude i vukli za nos kroz priču da su oni za nešto. Nisu oni ni za što. Oni su, kompletna ta ekipa, se isključivo bavi time da, pošto njima pripada po nekom božijem pravu, jer oni su, bože moj, elita srpska. Rođeni Beograđani, tako zvani. Rođeni Beograđani, znaš, ono, visokoplafonsko plemstvo, ima pripada da jednostavno o državnim stvarima oni odlučuju, pa neće valjda ovaj plebs koji se juče tu nešto ucarao po selima. Ima usrane opanke. Vidi, tu je igru Ivica Vučić pokvario. Nije miljenik, mada to je doktrina vrlo slično Koštuničino i toj čarši i slavski pojas, kako ja to zovem. To je, ja ne vidim razlog zašto ne bi bili zadovoljni Vučićem, a nisu. Zato što nije iz kruga dvojke, nego iz bloka 45. Ne samo to. Prosveti me. Pa, šta još? Ne mogu ja te prosvetiti. Pa pokušaj, ne radi. Ajde ovako. Vučić je uličar. Znaš? Ali nedovršeni uličar. On, nedovršeni uličar. Uličar, da. Nedovršeni uličar. Da. Zato što to su ti likovi koji idu na utakmice, razumeš, i ono kao imaju osjećaj te vlasti koju daje masa. Da. Tog osjećaja, tog možemo sve, ne može nam niko ništa i tako da. To nije poenta, to je ono s čega se ovi gade. Jer je to kako tako, ali nekakva hrabrost je potrebna. Ali koriste te mase da bi dovele na vlast. Ova, Koštunićina. Da, ali vidi, oni te mase preziru. Tako što to znam. To ne znam. I oni ih preziru. A ovi, kao što je Vučić, ih se malo boje, a malo im zavide, a malo bi da budu dobri s njima. Sa Koštuničarima i to. Ne, nego sa masom. Sa masom. Da. I tu je taj rascep, jer, ne znam, Aleksandar Vučić je čovek koji je navežbao pristojne manire u društvu. Ume on da se ponaša, ja, ume vrlo da bude... I gledao sam ga par puta, kad sam se sticam konstinazio u situacijama protokolarnim, čovjek koji ume da se ponaša. Međutim, to je naučeno ponašanje. A ovi Koštuničari smatraju da je njihovo to, taj hohnobl ponašanje, pristojnost tih, ne nego da je to jednostavno njihova ekskluzivna privilegija. A da ostali ne bi smeli da... Oni prosto, jednostavno, ostali se prave da su to, a oni to jesu. Aha, da. Razumeš me? Oni su kao Louis Vuitton tašna preko AliExpressa, razumeš me? Da, to su svi ti ostali. Da. I zato je meni vrhunski odvratno kada gledam te i takve likove, kada se pojavljuju kao nekakvi spasioci, znaš, koji će upristojiti Srbiju. Ja kad čujem pristojnost kao reč, ja uopšte ne razumem o čemu mi razgovaram.
Da li si primetio da ja u ovom našem razgovoru nisam jednom opsovao? Primetio sam. E, a to nije zbog toga što ne umem da psujem, kao što znaš umem. Na. Nego je stvar u tome što govorimo o temama gde nije potrebno da se psuje. Međutim, ja da bih objasnio nešto ovome, upravo tom tipu tih visokoplafonskih prevaranata, onda ti ne možeš da mu objasniš ako ne daš, recimo, to ne pokrepiš nekom starom srpskom izrekom. Ja strašno volim da izmišljam stare srpske izreke. Sam ti pričao da mi? Nisi. Šta si izmislio najnovije? Ajde, čujem. Nije najnovije, to mi je stara srpska. Da. Imam ja novije srpske, ali stara srpska je ko nije jebo na vreme, drka doživotno. To je dobro. Da. Da. E sad, to je suština priče. Kako to prevesti na drugi jezik? Ne, uvek sam zato da se ovi najdublji... Sad jedna originalnija, koja je original sremačka, ko umre od straha, prde mu na daći. Je, znaš to? To se kao da sam čuo negde. E, to je stara sremačka. Ova je ubitačna, ova prva, da. Pa tu prvu sam ja izmislio. E, dobro. Kao staru srpsku izreku. Mislim, ona još nije stara, samo je srpska. Potpuno te podržavam i nija ne zazirem od toga. To je ekipi, uvek se najgrubljim rečima smišam nadimke, imena. Pa ne umeju drugačije da te shvate ozbiljno. Da. Zato što oni, čim dozvoliš da te uvuku u toj svoj pristojni... Onda si gotov. Gotov si. Gotov si, jer onda ta pristojnost se pretvara u to, pa moraš imati razumevanja za taj običaj koji je vekovima. Prvo svega, nijedan običaj tu nije vekovima. Da, da. To je prvo. Drugo, sve to kad malo bolje pogledaš, je krenulo u najboljem slučaju od svinjarskih trgovaca i prevaranata. Da. I ovih što su liferovali vojsci crknuto meso. Da. Je li tačno? To je tačno. I onda, kada znaš da je tako, onda tek imaš osobito gađanje prema tima koji su nezaobilazni. Znaš, kao što je Vladeta Janković, kao što je Srbijanka Turajević. Da. Who the fuck is Srbijanka Turajević? Razumeš? Gde kad god pogledam nešto... Teodorović je se zaboravio. Pa dobro, naravno, ima ih koliko hoćeš. Ali recimo, zašto je važno mišljenje tih osoba? Ali stalno se čuje preozbiljno... Ovo je sve ti u dezorientaciji teško. Uzimaju ih ozbiljno, čovječe. Pa naravno da ih uzimaju ozbiljno, zašto su oni... Oni su posvećeni glumljenju ozbiljnosti. Da, bome. E sad, da se pojavi neka ekipa klinaca od 25 godina koja ima političku ideju, ona ne može da ide, jer su... Bina je zauzeta, Nenad. Ne mogu da se pojave na bini od tih raznoraznih visokoplafonovića, kako ti reče. Znači, prosto se zauzimaju prostor, ne mogu dva tela na istom mestu. E, vidiš, to je jedna velika zabluda, to što sam rekao. Jedan su razloga što mladi imaju tip energije koju ovi nemaju, i imaju visoku etičnost koju ovi nemaju. Etičnost je, kao što znaš, po Jungu jedna od osobina mladosti. Ta visoka etičnost je ono što bi u stvari trebalo mlade da učini jednim proaktivnim subjektom u ovom trenutku. Ali, taj proaktivni subjekat je zatučen u glavu veronaukom u školama. Zatučen u glavu tom pričom o tome da otprilike verska je sloboda kad ti crkva izdiktira kako život treba ti izgleda. Mislim, Nenad, da ti preozbiljno uzim, shvataš tu veronauku, to malo ko uzima za ozbiljno od te dece. Da je ti shvatao marksizam ozbiljno, smo imali mi marksizam u našoj... Nisam, samo pa. Kad sam ja maturirao, da. Mi smo pevali pesme na engleskom. Da. Pošto su to bile popularne pesme tog vremena, ti da. Se toga odlično sećaš. I'll take Peggy and you take Sue. Great difference between the two. Cocaine running all around my brain. To su već pesme mogu da se sad. Sada, ovi, sad kao treba da ovaj, nešto... Nije Alija, Balija, to je za osnovnu školu. Nego na maturi je Veseli se srpski rode. Aha, srednjoškolska matura. Srednjoškolska matura. Je Veseli se srpski rode. Ajde sad ti meni objasni tačno. Zašto? Umesto da to bude neka pesma o seksu, o, ne znam, ženama, piću... Ekskomunicirat ćete iz crkve, tako bi ti rekao Barić. Da li ti znaš da sam ja jedini čovek imenom spomenut u Patrijarhovoj poslanici... Ovoga Patrijarhova je bivša. Ne, pretprošlo. Pretprošlo, Pavla. Pavla. Gde si je napisano pismo poslanica Patrijarhova... Pajtić, doktor Bojanu.
tada predsjedniku vlade Vojvodine, gde se traži, nisam ti to pričao? Ne. Slušaj. Pričaj. Traži se da Pajtić, doktor Bojan, svojim uticajem spreči progon Srpske pravoslavne crkve u Vojvodini, koju sprovodi Nenad Čanak. I uništavanje sakralnih objekata, da li pratiš? Pratim. Uništavanje sakralnih objekata, jer je Nenad Čanak, to sam ja, organizovao romske trojke koje pod okriljem noći uništavaju pravoslavne svetinje, skidajući bakarne krovove, te ih prodajući kao sekundarne sirovine. Jesi ja što ti ispričam? Slušaj. Onda su drugovi iz jednog sela uhvatili jednu trojku kako skida s crkve. I oni su priznali da skih organizovao. I oni su priznali da nemaju nikakve veze sa mnom, kako bi veze imali sa mnom ljudima. Znači, ljudi krali bakar kao sekundarne sirovine. Normalno. Ali sam ja za to patrijarhovom poslanicom bio optužen. I to je stajalo na ovome, na sajtu Srpske pravoslavne crkve. Ja bih pre rekao da je to došlo iz kuhinje Irineja Bačkog. I jeste. Pošto je Pavlović bio toliko... Nije bio, ono, sklon pisanju. Njega nikad to nije, nije interesovalo. Nije. E, ali hoću da ti kažem, da kad ti pogledaš tu priču, da. Potpisali su Pavlo. Mislim, tako ja zbog toga kažem sam u Patrijarha ovi poslanici bio. Ali ono što je tu najbizarnije, znaš si ti kakav um treba da budeš da optužiš nekoga, da namerno šalje romske trojke da devastiraju kradući bakarne krovove. Ne, pokvarenost uma je naš veliki problem. To nije to jedina, nije to jedina. Pokvarenost uma je ovde jedna od bitnijih političkih alatki. To će svaki dan čuti. Sećaš se kada je navatali nekog Veljinog doktora Ilića tamo na neku malverzaciju, kaže mi dobio odgovor 10 pare, kad Kosovo bude srpsko. To su biseri tog pokvarenjaštva, uvek se neka svetinja. Čekaj, pa se ti sećaš kada je bila ona priča kako ministar policije bio hapšen zbog obijanja samousluge u mladosti, a onda je bio nije vas sramota. Hilandar, gori je vas. Gori si Hilandar, a vas interesuje ministar. To je tam seljačko pokvarenjaštvo koje je duboko utisnuto i u urbanizovani deo populacije. To nemoj da misliš da nije. Šta je Bojan Dr. Pajtić preduzeo na tu optužnicu? Pajtić, doktor Bojan, je u svom najboljem maniru preuzeo ništa. Nije. Mislim, kako da preuzeo? Stada preuzeo. Pa dobro, mislim, ili ti bar rekao, evo, štiglo... Pa ja sam vidio svojim očima to. A onda su to izbrisali i kao... Nikad nije bilo. Nikad se nije bilo, ništa, ovaj... Da, što bi rekla moja baka. Nisi omiljen u crkvi, to je tačno, ali s druge strane, ne znam zašto bi bio omiljen u crkvi. Ti si političar, nisi crkveno lice, nisi crkveno... Vidi, ja sa crkvom, ja nemam problem s Bogom. Ja imam problem s njegovom zemaljskom administracijom. Zato što ovi samozvanci, ovi popovi, kad kažem samozvanci, odmah ću objasniti zašto kažem. Zato što jednostavno oni između sebe dele te funkcije kao ko je bliži Bogu. A to ne dokazuju svojim delima. Šta više. Kad sam bio na Cetinju 5. septembra. 20. Mojim? 20. 21. prošle godine. A to je prošle godine. Prošle godine bio. Kada je bio ovaj desant na Cetinju, ono sve... Prošle godine je bilo prošle godine. Nešto kao da je dan. Nije, 21. Da... Kad sam bio tamo, sam svojim očima gledao kako se patrijarh i ovaj Joanikije i ta čitava ekipa spušta helikopterom uz naoružane ljude, pa sve ono nešto kevlarska ćeba dokolo, pa drži, pa ne daj. Celo Cetinje su zasuli suzavcem zato što, Bože moj, da ne bi, ne znam se šta dešavalo. Čista demonstracija sile, kao što je bila demonstracija sile kada je pokojni Risto Sotona, Amfilohije Radović, da? Ali od Miljaga se zovu Risto Sotona, da, u Crnoj Gori, kada je vojnim helikopterom stavljena crkva na vrh Rumije. Znaš? Da, to je... Ti tipovi sablje, krune, ognja i krsta, kojim se to sad sve privodi veri, pa i ko, bit će vernik i ko neće, taj tip pokrštavanja, taj tip sileđista, taj tip brutalnosti. Šta misliš, da će to da se na tome završi? Pa nije taj isti nedostojni Joanikije
sada ima smatranje oko pitanja abortusa i prava na abortus. Svaka diktatura, a ti ćeš me podržati ono što ću reći, svaka diktatura počinje dovođe stavljanjem u fokus pitanja homoseksualizma i kriminalizacijom homoseksualizma i pitanjem abortusa. Jer od toga počne, pa onda ide dalje. Ide dalje dok ne pojede sve ljudske slobode. Onda ljudi iskrvare na belo dok ne vrate bar nešto od tih sloboda, pa onda sledeća generacija to podrazumeva kao pa eto, to je normalno, to je eto, ljudska stvar koja ne može se oduzeti. Sloboda se ne može osvojiti. Sloboda se može samo zaposesti i držati. Ono momente kad pomisliš da je osvojena, oteće ti je. I to je ono što se ovde stalno gubi iz vida. To trabunjanje, samo da je nama veći nacionalni dohodak, sve bi to bilo rešeno. Nije istina. Nije istina. To nema veze s nacionalnim dohodkom. I liberalni kapitalizam, i liberalna demokratija, kako je to nazvao Viktor Orban, ta priča o nepotrebnosti demokratije kod ekonomskog razvoja, to je Kina. To je Kina koja je svetska sila ekonomska sad već, jedna od toga nije druga ekonomija sveta. Ta ista Kina nije zemlja u kojoj bih jako volio da živim. Iz jednostavnog razloga što su tamo ljudske slobode manje više nula. A onda dođeš u poziciju da ovde, u Beogradu, u Srbiji, u Novom Sadu, ideš na ulicu i vidiš ljude sa ovim kukastim krstom na grudima, slovom Z, to je kukasti krst za 21. vek, koji se dive Putinu, koji je najobičniji policijski zločinac, brate, ratni zločinac, koji ubija ljude zato što ne zna šta bi drugo s njima, koji ne zna šta hoće, koji je krenuo u denacifikaciju, a onda od te denacifikacije ne ostaje kamen na kamen. I tako izađeš onda na ulicu u Beogradu, ili u Novom Sadu ili bilo gde, i vidiš ljude kako imaju na grudima, na majicama kukaste krstove. Misli na ovo slovo Z, Putinovo, jer je to kukasti krst za 21. vek. I vidiš da se dive tom botoksiranom sileđi i kepecu iz Kremlja. I se dive zato što je on tako olako može da baca pod noge čitave države. I onda ako neko proba da mu se suprotstavi, on kaže, pa nemoj sada da vam bacim atomsku bombu, sve će da nestanete. I onda dođeš u poziciju da se pitaš, dobro, šta radi taj kepec? Radi sledeće. To se zove nuklearni terorizam. Jer je to isto kao da je oteo avion i rekao sve ću da ih pobijem ako mi se ne da to i to. Milijardu i po dolara i eto to. I sad ovde nije milijardu i po dolara, nego je u prilike ukrajinska zemlja, zato da mu ne bi bila konkurencija u gasu i nafti, da bi mogao zbog plodne zemlje ukrajinske, mogao da kontroliše dominantan deo izvoza žitarica na planeti zemlje. Pa čekaj be. I to zato što ima nuklearne projektile. Pa to znači da svako ko dođe do nuklearnog projektila može onda da ucenjuje planetu. Šta to znači? U onom momentu ti i ja nabavimo atomsku bombu i odmah će svi da idu oko nas i pitaju, izvinite, šta biste da popijete, kakav je bio vaš odnos sa majkom u detinjstvu. Mislim, je li to ono što treba da se radi? Pa šta ćemo sa Severnom Korejom? Šta ćeš da radiš sa čitanjem tim plejadom, s Pakistanom, šta ćeš da radiš? Šta ćeš da radiš ako im padne na pamet da to može, a Putin dokazuje da može? Putin zato mora biti pobeđen. Pobeđen. Rusija kao ovakva država mora biti dokinuta na način kao što je Treći Rajh bio dokinut. To ne može. Ona mora biti demokratizovana, ali u punom smislu te reči. Ako se želi da ova planeta uopšte opstane. Treći Rajh nije imao atomske bombe. Jedan od bitnih razloga zašto nije dokinut. Ovo je mnogo opasnija. Ja upravo o tome pričam. Ali Treći Rajh je i bez atomske bombe napravio verovatno najveće krvoproliće u istoriji planete. Proizveo i napravio. Za sada. Ne znamo mi kako će ovo da ide. Ja sam rekao do sada. Da. Za 20. vek. Da. Međutim, ne treba zaboraviti da je taj tip prezira prema ljudskom životu, koji zrači iz Putina i čitave te njegove ekipe, ono što mene užasava,
Pa njih toliko to ne interesuje. Jesi primetio koliko je izginulo ovih, ovih tajkuna i oligarha u, u Rusiji u zadnje vreme? Poprilično, poprilično, ali to je tradicija Rusije da je tu, da se ljudski život smatra kao i sredstvo koje je kao 300 granata, 200 ljudi, 300 čizama, to je brojno stanje materijala potrebnog za nekakav već naum. To je počelo Petra Velikog, on je napravio, ne znam koliko je, desetina hiljada ljudi izgubilo život praveći Petrograd. Na silu Boga, to je močvara bila. Staljinu se pripisuje ona čuvena jedna smrt. A tek njemu ništa nije. Jedna smrt je tragedija, 10 smrti je katastrofa, milion smrti je statistika. Sad, to je, ovaj cinik je bio veliki Džugašvili, to, to je upravo tako, to je tačno, mislim. Da... Ali upravo zbog toga, u, u sistem vrednosti o kojima, ovaj, o kome stalno govorim, jer ja lično mislim da je sistem vrednosti ono što je suštinski evropska kultura doprinela planeti. Sistem vrednosti u kome ljudski život se nešto broji i nešto znači. I onda dođeš u poziciju da ovde ovi, kad se spomene bombardovanje Ukrajine, kažu da, ali nas je NATO bombardovao. Jeste bombardovao. Ne, to je logika jedna. I ubio je bombom devojčicu Milicu Rakić. Jeste ubio je devojčicu Milicu Rakić, to je katastrofa. Međutim, da li se iko od tih koji to spominju seti da kaže da pre bombardovanja u kome je poginula ta nesrećna devojčica, je devojčica koja je imala 7 godina i zvala se Valjeta i Sufi iz mesta koje se zove Meja, pored Đakovice, streljana, hej, zato što nije htjela da pusti ruku od svoje majke. A njena majka je streljana zato što nije htjela da pusti ruku svoga muža. Pa je čitava porodica streljana. Kada su za odmazdu, za smrt, pet policajaca tamo, izveli iz kuće i streljali 400 ljudi. 400 ljudi. I sad moje pitanje malo glasi. To se desilo pre nego što je ubijena ova nesrećna devojčica. Moje pitanje glasi, da li Valjeta i Sufi zaslužuje da bude spomenuta kao i Milica Rakić? Da li život Valjeta i Sufi vredi manje od života Milice Rakića? Ili, obrnuto, da li život Milice Rakić je manje, veća katastrofa od smrti Valjate i Sufi? Ne može se to društvo... Ne može se porediti jer je smrt svakoga bića smrt čitavog, čitave civilizacije. Osim ako si obuzet nacionalnim egoizmom. Ti gledaš sam... Nije to nacionalni egoizam. To je bezobrazluk jer je to izgovor. To nije odgovor, nego izgovor. Odgovor. To je objašnjenje, nije izgovor. Objašnjenje znači gledaš samo te briga za tvoje. A zašto misliš da njih briga za neko? Za televiziju, za javnost. Ni za čovječe Boži, njih ne interesuje ni za televiziju, ni za javnost. Njih interesuje da imaju šta da kažu, da. Što će da pogodi ove ljude, pa onda u tom kad pogodi ljude, otprilike će reći što je taj članak jedna svinja debela, kako on jedno đubre antisrpsko, da. Zamisli, on se usuđuje da pred takvom tragedijom, kao što je smrt ljudi u Pomrde, spominje onu smrdljivu šiptariju tamo, koja da se nije bunila i dalje mogla lepo, mirno, da bude gažena u Miloševićevskoj Srbiji, u apartheidu, gde su ih šamarali, tukli po ulicama, ubijali, nikem ništa i tako da. A i to su izmislili. Nisu ih baš toliko ni ubijali, bilo je po nešto, ali toga svugde ima. Pa znaš šta, ako je to odgovor, ti koji brane srpski narod, ne. Onda zašto se ko čudi kad neko kaže, vidi, ako vama nije važna Valjeta i Sufi, zašto bi nama bila važna Milica Rakić? Ne. I onda dolazimo do toga, oni nas mrze, ne, mi nismo im bitni i tako dalje. Pa kako da budeš? Jesi primetio da od Rusa svi beže? Jesi primetio da niko od onih koji su s njima imali neke veze, što u Varšavskom paktu, što u Sovjetskom savezu, niko neće bude s njima? Isprimetio to. Ovi što moraju, nemaju kud. Ovi tamo, te azijske republike. Što još nemaju kud. Još nemaju kud, ali za sad nemaju kud, jer snažni su kontingenti vojske tamo, svugde. A šta ćemo kada Putin izgubi rat u Ukrajini i kada se dokaže da on nije nikakva velika sila, da su korupcija je izjela rusku vojsku do te mere, da sami pale magacine po Rusiji,
pripisujući to ovim ukrajinskim agentima, da bi prikrili šta sve u magazinima fali. A, da vidite to, da. E, sad baš dobro, kad smo već se bliži emisija polako kraju, da tema je naša bila, tvoje putovanje u Ukrajinu. Sigurno si tamo video svašta, a možda si svašta i saznao. Pa nam nekako tvojim lepim, probranim rečima ispriča tvoje utiske. Pre svega, Ukrajina je fascinantna država, fascinantna zemlja kao zemlja. Ja, kao Vojvođanin, imam posebno tople emocije kada vidim, znaš... Žitna polja i rada. E sad vidim. E, znaš šta je duž? Duž? Ne. E, u Vojvodini imaš, dakle, dužina njive se zove duž. Da. U Bačkoj je to 400 metara, u Banatu je 500 metara. Da. I onda tu, sa te dve strane, ide poljski put. I onda se to, ovaj, tako se meri, znači... Da, da. Pa sad... Tamo nema duži. To je sve okean. To dokle god vidiš, do horizonta, je žito. Da. Ili suncokret, ili kukuruz. Ali bukvalno, nema kraja. Ja ne mogu ti opišem kako je mene tu spopala toplina u grudima. Da. Pa to je... Ne mogu ti opišem osjećaj. Znaš, kad vidiš da je beskrajno. I onda shvatim da u tom beskraju žita, beskraju hrane, su ljudi u Holodomoru umirali od gladi zato što im je Staljinova Rusija sve to pokupila. Staljinov Sovjetski savez. Zato da bi, Bože moj, oborio svetske berze time što će... I naravno nije oborio svetske berze. Ali su milioni ljudi u Ukrajini umrli od gladi. 37. godine. Da, to je bilo. I sada ja postavljam jedno pitanje. Kada sam sve to video i došao u Kijev, koji je jedan prekrasan grad, prekrasan, to je, ne znam šta činati uporediti to je fascinantno, a onda odeš 15 km iz Kijeva i vidiš Buču sa spaljenim kućama ovih koje su potkazali lokalni kolaboranti sa okupatorom, da. I vidiš Irpenj koji je srušen, zato što su se ljudi branili i nisu dozvolili da uđu ruski okupatori u to, pa su ga onda srušili, je li tako? Da. I vidiš da je tu žive neki ljudi koji se neće predati. Znači, ali imaš taj utisak, je li da je? Ne predaje. Tu predaje nema. Dok je god jednog živog Ukrajinca, oni se predati neće. Oni će, to će biti, ako treba, na partizansko ratovanje, na što god, ali neće se predati. Znači, tamo se obavestio da je bilo infiltriranih, odnosno domaćih izdajnika koji da. Su bili na stand-by-u kada Rusi dođu da preuzmu... Tako je. Tako je. Da li to, to ti isto kao ovdje. Pa što ti misliš da ovdje ne postoje domaći izdajnici? Ima ih više nego u Ukrajini. Daleko više. Pa čekaj, mislim, pa nisu, ali znaš što je još gore? Da. U Ukrajini se barem kriju. Ovde se ponose, pazi vidi. Kolo vode, šta ponose, oni su glavni, najglasniji. Pa to ti pričam. Pa, jel pre par godina bila ona neka od ovih patriotskih organizacija i išla u Rusku ambasadu da preda spisak srbomrzitelja? Da, jeste. Koliko beže ta gospođa? Ja mislim su naši bili, neko tako. Da, to su bili, da, to je bila iz Aranđelovca jedna ekipa, ona Ivan Ivanović, otprilike, da, koji treće, je nestao sa političke scene. Treće danas, lice toaletnosti. Ovaj. U svakom slučaju, jesu išli da predaju to? Da. Jesi primetio da imaš po severoistočnoj Bosni i Hercegovini, od Banja Luke pa nadalje, svako malo nek, znaš, Srbija, Rusija za uvek, nešto na ruskom natpisi, ovo. Da. Pa sve je to, bre, čista agentura. To se vidi u svakoj pristojnoj zemlji, to su bezbednostno interesantna lica, koja uzmeš... Drže se na oku. Najblaže rečeno, najblaže, nešto šta na oku, šta ovaj, na nišu. U zatvoru, da. Mislim, kakve su to gluposti. To je peta kolona. To su izdajnici koji će sutra, ako Putin ili neki Putin, pucne u prste, doći u ovaj studiju, ubiti tebe, mene, već koga god, kamermana, za svaki slučaj, zato što, jednostavno, se usuđujemo da mislimo. Ne da mislimo drugačije, nego uopšte da mislimo. Da, to je... Jer to je sistem koji ne dozvoljava misao.
A kamoli slobodnom, kakav crno slobodno mislim. Pa jesu ubili onog Nemceva tamo kao vrapca usred dana nasred Moskve. Da. Jel Novoljni u zatvoru gde mu svakih 15 dana daju još po 15 godina robije? Da, i premešteno u neki zatvor specijalnog tipa, da. To je, očigledno ovde ima dovoljno, imaju uporište u narodu, dovoljno takih koji ima to, koji misle da je to solidno uređenje države. Uporište u narodu. Pitao sam jednog mog druga, nažalost umro je, u Nemačkoj, socijaldemokrata je bio čovjek, da. Tako da, ja, nešto stariji od mene. Njegovi roditelji su bili, jeli, u Hitlerjugendu. Da. I, kao i svi, znači, da. Nije to ništa posebno. I onda ih je on pitao, dobro, kako ste mogli da budete u Hitlerjugendu i kako ste mogli uopšte da verujete Hitleru? Oni rekli, pa vidi, nama je stalno sa radija su išli Hitlerovi govori. Da. U kojima on, ne znam, mapa i sad on pokaže to i to, je, ne znam, se zove tako i tako. Toponim je nemački, to je od uvijek bila nemačka zemlja, trenutno je zaposednuta, ali mi je moramo vratiti da obezbedimo životni prostor za nemačku rasu. Da. I kada se to ponavlja dovoljno puta, to postane, naravno mladim ljudima, to postane mantra koja se više ne proverava. Posle se pretvori u takozvanu psihičku epidemiju. I onda dobiješ tu priču o podršci naroda Rusima. Moje pitanje glasi. Kada smo mi nešto videli pametno, korisno, talentovano, sposobno od ruske države? Ovde. Šta je ovde se desilo dobro od Rusa? Pa ne znam sad. Kako? Ne znam, bravo. Odgovor je tačan. Ne znaš. A kako je to taj... Ti sad pitaš, koliko je Rusa poginulo na Solunskom frontu? Na Solunskom? Da. Ne znam da je jedan poginuo. Bravo! A kad pitaš prosečnog Srbina na ulici, koliko je? Otprilike, mi i Rusi smo probili Solunski front. Pa ne mogu, toliko ne znaje da Rusi nisu bili na Solunskom frontu. Pa ti znaš da na prijemnom ispitu za Fakultet političkih nauka, bezmalo ni jedan student koji je polagao prijemni ispit, nije znao kako se zvala koalicija koja je osvojila vlast u Srbiji 2000. godine. Nije znao. Ne. Lepa je budućnost pred nama, ti pravo kažem. Vidi, ja ne znam pred nama, ali pred ovom zemljom nije. Mislim, mi imamo šanse. Mi već imamo dovoljno godina da možemo polako da mirišemo na ilovaču. Da, pa ajde, znaš, ovo kao, kidneš u grob i zdravo. Da. Ali šta ćemo s ovima koji ne mogu živi u grob? Pa ne znam kako ćemo... Poslaće ih. Već će im to neki novi Koštunica, dr. Vojislav, organizovati. Pa ja mislim... Ti lešinari, kao što je Koštunica, što Šmrču Tamjani pričaju gluposti, ti bi najviše voleli da se još događa tih užasnih tragedija, Jasenovaca, jama, raka, da bi onda oni bili kustosi u muzeju tragedije. Jel vam kažemo da nas kolju, to je upravo njima to sredstvo za proizvodnju, oni to na najbeskrupulozniji način zloupotrebljavaju neke tragedije. Pa naravno. Ne neke, nego mnogo njih. Instrumentalizuju na najbestidniji mogući način i to tonom kao da su oni u toj jami ili u tom u Jasenovcu, najvećem podzemnom srpskom gradu, kako je naš veliki pesnik Bečković nazvao. A sećaš li se onoga da su Srbi ostatak zaklanog naroda? Ko to beš autor? Isto Bečković. Isto je to ta neka. Ume o klanjima i podzemnim gradovima, da. Tu se strašno snalazi, da. To su morbidnosti jedne koje nedovoljno osvešene ljude zavedu i naprosto... Ne samo to, nego onog momenta kad ti potpuno logično postaviš pitanje, dobro, ajde da vidimo. Je li to baš sve tako? Tog momenta si ti izdajnik jer relativizuješ tako užasne patnje naroda. Debeli čanak, pijani basara i to i reše stvari. Tako je. Ne samo to. Da si zaboravio onu, da se srpkinje rađaju raskrečene nad rakom. Ko je to rekao? Nisam čuo od ovoga dana. Je dobro, a? To je jedna od tih... Zna li se ime autora? Zna se ime autora, ali ne mogu se sjetim sada, jer ne mogu da ih popamtim. Moram to da... Na internetu... Srpkinje rađaju raskrečene na drakom. Ne, zaista toga treba više biti na Trgu Republike. 25. To bi verovatno knjaz Miloš učinio. On nije trpio takve gluposti. Pa vidi, nažalost, od knjaza Miloša se zadržala samo duboka odvratnost prema pismenosti, znaš.
pošto kao što znaš, Knjad Miloš nije tu baš nešto obožavao tu pismenost kao takvu, ali i naravno njegova sklonost da ako treba ljubi sultana gde god sultan kaže, da mu bi mu oprostio što mu je palo na pamet da se pobuni. To se sećaš. Da, sećam tako? Se, naravno. Je tako bilo? E, ali istovremeno je Knjaz Miloš i davao diplomatske instrukcije u cilju uspešnosti Srbije u međunarodnim odnosima, kao što je, ti se odlično sećaš. Ti sada idi kod sultana na portu i tamo se uskurči. Ako se oni uskurče, a ti se onda otkurči. Je li tako bilo? Tako je, tako je. A istovremeno je druga instrukcija glasila. Turci najviše vole zlato i guzicu. Ti znaš da ja zlata nema. Diplomatija pa efikasna, to ne može se... Je li tako? Pa jeste, ti idi pa pregovari s Turcima. To je sve zapisano, štampano, nešto od toga je Vuk Karadžić slično zapisivao. Je li nešto lažem? Ne, tamo pročitao sam to u knjigama. Ali govorim upravo o tome što sve je to tako, samo se zaboravlja. Zakupio im je bio poslanicima njegovim, zakupio im kuću, a kaže za hranu se snađite. Plate nije bilo. Pa naravno. Znači... Ali je poenta sledeća. Da, takva su vremena bila tada. I to je bio Beogradski pašaluk i to je bilo to. Danas Srbija, prvo, je veća nego, pa bezmalo ikad u istoriji, jer ako mi neko spomene Dušanovo carstvo, odmah ću setiti na jednu važnu stvar, da u vreme Dušanovog carstva je glavni grad bilo Skoplje, da. A Beograd se zvao Nándor Fehérvár i bio u Mađarskoj. Tako da nemojte preterivati sa idejama o Dušanovom carstvu. Ja ne preterujem, ja isto stalno tu deložiju, znači, tu... Nikada veća Srbija, ako misli da se vlada po ovim pervertovanim pravilima ovoga Kneza Miloša, da. Koji na jedan put postade veliki, čim su ga asfaltirali. Da. U svakom slučaju, takva Srbija ne može da se pomakne iz tih 19-vekovnih okvira. A to je, jel Rusija, jel Bog, jel Popovi, jel Tamijan, jel ovo ili on? Ne, odgovor glasi. Srbija je mala, siromašna, landlocked country, znači zakovana u zemlju, zemlja, koja nema izlaz na more, nema način da time nešto učini. I ona zbog toga mora svesna svoga geostrateškog položaja da se ponaša više nego prijateljski prema čitavom okruženju, da traži svoje rešenje u zajednici i saradnji sa svojom okolinom. Svaki drugi put je put u propast i eksteritorijalnu rusku bazu koja će služiti samo tome da imaju šta da bombarduju, a ne bude baš Rusija. Da, ali ti si jedan od retkih na političkoj sceni sebi, ima još možda dvoje, troje, ne, ima ih još, nisu aktivniji, koji uviđaju da je politika stvar, da je za politiku, odnosno, taj Tamjan, te priče, te mistifikacije, te fuzije crkve države, isto upotrebljuju kao za medicinu. Znači, ništa ne čini. To je jedan, politika je jedan zanat koji se pa malo te ne, egzaktan s tim što mora da se, jer je stvarnost nije egzaktna, da se prilagođava menama stvarnosti. To je čisti dekor, jedan provincijsko pozorište i to ne vode nikud. To nema nikakvog napretka, ni u kom smislu, ni regionalnog, ni evropskog, dok se s tim ne raščisti jednom za stavno. Je moj sin imao, bio drugi razred od osnovne škole. Da. Me je došao i pitao, dobili smo za domaći zadatak da napišemo čime se bave tata i mama. Da. Eto, njegova majka je profesor u školi, to je lako. Da. Profesor u gimnaziji, ona uči decu, pošto je on sociolog, sociologiji i tako. To mu je bilo jasno. A šta ti radiš? Ajde sad ti probaj nekom detetu u drugom osnovu, kaže šta je to politika. Ja sam mu ja rekao ovako, vidi sine. Ja se bavim politikom, a politika je veština da ljude različite, da njihove interese skupiš u nešto što bi bilo zajednička korist.
To je politika. To je odlična definicija politike, ali... I sada, izvini, poenta je ta da ti, dok to radiš, ti si izložen mnogim iskušenjima. Što bi rekao Milo Đukanović. Pričao sam s njim, bio jednom prilikom i sad o jednom njegovom saradniku priča i kaže, a odličan je on. Odličan. On je takav pravnik, to on će ti naći rešenje za sve. Jedino dvije stvari ne može izdržati. Ja kažem, koje? Kaže, pritisak i iskušenje. Da. Samo to ne može izdržati. Sve ostalo je odličan. Da. I sad tu je problem, što su ljudi u politici izloženi pritisku i iskušenjima. I ti ako nisi sposoban da izdržiš pritisak i iskušenje, nemoj se time baviti. Pritisak u smislu, kad te pritisnu na nešto uradiš, ti nemoj. Ako ti je to protivno interesu onih koje zastupaš. I u tvojim ljudskim, ličnim uverenjima. Još je teže iskušenjima. A iskušenjima? Vidi, ima ona izreka stara srpska koju sam spomenuo, ko nije na vreme, onda doživo. Da. To ti je to. Ti kada dovedeš u poziciju nekog da mu se učini, da na jedan put je on jako važan, na jedan put su njegove reči važne, potvrđuje se sve što on izgovori, ima sekretaricu, ima vozača, ima fikus u kancelariji. Znaš si ti koji je to pomak, čoveče? I onda ti ljudi misle da su to oni narasli. A onda kad izađu iz te kancelarije, onda mi uca kao da im je neko amputirao ruke, noge, razne organe. Kao u Matrixu kad onaj... Tako je. I pustinju realnosti. Tako je. E, to je cela priča. I zato je pitanje politike i tog iskušenja u politici pitanje s kojim se svaki odgovoran čovjek mora suočiti prvog dana mandata. Ja sam slab čovjek. I zbog toga sam sebe čuvao. Evo, 32 godine sam u politici. Visokih položaja, misliš? Nikada nisam uzeo ni jednu funkciju izvršne vlasti. Nikad. Znači, poznavao si sebe, nisi se vaveo ovo iskušenje. Neću da sebe uopšte dovodim u situaciju. To je vrlo mudra odluka, ali znači, mudrost je bolja, je snažnija od slabosti. To je vrlo promišljeno. Pa vidi, daleko mi je bilo u životu veća, kako bih rekao, lakša, a korisnija funkcija da kontrolišem te iz izvršne vlasti. Da im ne dam da polude. Nego sa sobom da vodim. To ti je otprilike kao što je lakše nekoga me ono kao davati savete kako držati dijetu, nego sam držati dijetu. Mislim, to ti je... Naravno, ili kritikovati nekoga kako radi, nego uraditi to kako treba. Ništa. Poštovani gledalci, ovo je bilo sve. Nenade, hvala ti što si došao. Laku noć. Hvala što si me dao.